smo novu. Ajde, Marinko. Da, jedno. A šta izbijaš orma na prvu do bulina, brate? Ej! Ti meni ne govoriš, pa ko te naučio da igraš balote? Ti si me naučio, brate moj. Poštovani gledalci, evo nalazimo se na sportskim terenima Op. Vlade Srbije, Opa. gde ćemo Dobra. da pričamo sa našim ministrima, da vidimo kako je prošlo sve. Ej, jedna je tvoja. Situacija s nama su Gojko i Marinko, magla, popularne magle, kako vas zove. Da kažem, Gospodine ministri, sve vas je teže naći. Sve vas je teže od vanrednog stanja pa na ovamo, nema vas nikad. Pa evo da kažem, zaslužen mali odmor, da kažem, u predahu do ručak bio u Skupštinskom domu Gornjem parlamenta i sada da kažem ovi što su parlamentarci izabrani na velikom većinom dvotrećinskom, mi imamo mali odmor, mi smo ovo napravili svojim ličnim parama. Ja i moj brat Goja da ostane iza nas nešto ima i početi tamo da smo mi ipak ovaj teren za boće. Pokazali ste stanju svaka čast vožnja amfibijskog Evo, 10, dodaj mi još jednu. vozila svaka, samo ministre, Daj mi još jednu. samo pogledam. Bravo ministre, Bravo, Marinko, bravo, Neka! Valjaj! gospodin ministre, samo jedan primjer. Znači sanacije, bit ću kratak, sanacije, poplave, kako Treba, teče? Jedna je moja. sve treba da Ajde da kažem. kažemo narodu šta treba da apelujemo, sad je vreme. Narode, najviše treba kocki i oni veliki od metala što su napravljeni od limova i imaju unutra akumulator što ima 4 točka i ima ovako mehančka ruka što grabi. To nam je, da kažem, neophodno da mi smo to i naručili da će doći. Onda druga kocka, isto debela, sa 6 točkova koliko ima, možda čak da je i guselica koja gura zemlju i kopa sa jednom biljkom. Opa! Dvije su moje. Onda treba nam da kažem, ima ovako, da kažem, jedan što se okreće. Narod bi rekao da je to običan ventilator, ali to je sušilo, da kažem, to nam najviše treba za Sad sušilo. ćete ovo donijeti. Tu je i Gojko, poznati Goja, vaš brat. Pa šta opet on za brata? Opet da, mi smo na republičkom, ja veze jedne nemam. smo s tim. trebali Sami ste uživo, rekli ja da mislim. su dvojica braće. Ja veze jedne nemam. mi s smo tim. u lokalu, Kako je da. svirka moja majka što mi je porođaj dala, sa Lokalu, njim na da. istom bila, da kažem, na istoj adresi, ja veze jedne nemam s njim na republičkom nivou. Na republičkom nikako, tako je. Gospodine Gojko, vi ste ekspert u vladi, je li tako? Valjaj! Iako ste u Dobra! stranci. Dobra! Da. Odlično. Gospodine Gojko, A vi jebe, jeste u stranci, to majka. znamo, ali ajde ne pišu o tome, Ajde, Stevane. autorski rad. Šta? Pa da je prepisan gotovo Šta je ceo. platija? A ko to piše? Ko piše? Pa svi mediji pišu. Daj mi Stevo boću. Šta pišu svi mediji? Pa nek oni napišu nešto novo. Pa šta sam ja Tesla, jel? Jer sam ja rekao da sam... Jer ja ličim na Teslu osim brkova. Jer ja na Teslu ličim osim brkova. Pa moje je Stevo, evo ti ga ovdje. 400-500 slova morao da zamagli na papiru da ih prebacuje svaki dan. 150 strana, 405. Jel tako bilo Stevo? Pa nešto se i nauči, valjda. Ali ste prepisali. Pa Marinko on opet za platijat, za doktorat. Dobro, Šta sam ja rekao? nemojte se dati. Pusti kameru. Dobro, nemojte dati se. Dobro, jesi ti zaboravio ko je tebi ženu zaposlio Ljubicu? Dragicu, dobro, nemojte više to svaki put. A hoćeš na pivu? Ja sam mislio. Hoćeš sami džem i patuljcima u emisiji. Hoćeš da To bi voleo, jel? A vama si došao nas da zajebavaš. Ne, mislim, ja sam istraživač. Ti si istraživač novinar, jel imaš ti gimnaziju koliko ja znam? Znači pametan si. A onda razmisli dobro. Ajde, treba nam 4. za balote. Ajde, nemoj ti Stevo da ideš. Nemoj Stevo Idi ići. ti po Idi balot. po balot. Idi po balot. Idi. Nemoj, Marink, pa nemoj ga. A gimnaziju završio.